Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas vozimo se starim novosadskim putem, upravo pored OMV pumpe i Zemun Retail Parka. Boga mi, parking u Zemun Retail Parku prilično pun. A pokušat ćemo sad da vidimo kako se preko nove batajničke petlje otvorene pre par dana izlazi na zagrebački autoput. Moglo je i ranije da se izađe na autoput za Novi Sad, ali to je bilo sve što je bilo moguće, a sada vidimo kakav je izlazak u kontrasmeru, znači kažem prema Čačku i Nišu, pa onda isključenje na Dobanovačku petlju na autoputu za Zagreb. Inače, malo pre sam išao iz ovog suprotnog smera, baš istu tu deonicu, i video sam, znači da relativno je jednostavno snalaženje. E sad, onaj jedino koji ide u Batajnicu, on se preko još jednog vijadukta praktično, taj deo je malo komplikovaniji, kad baš hoćete da se isključite za Batajnicu, onda se prolazi još jedan vijadukt pa se praktično vraća ka Bataji. A evo ovde vidim niču novi kompleksi. Puno novo, tek završeno, šta bi rekao, rekao bih da je magacinski prostor, da. Znači, pratit ćemo novo postavljenu signalizaciju, pretpostavljam da neće biti problema, ali nisam prolazio do sad. Prošlog vikenda je praktično otvorena ta petlja. Inače, ipak lep dan, pomalo prohladan, 11 stepeni trenutno, pa rekao bi da je trenutno ono maksimum. Nebo prošarano malo oblacima, tako da manda bude lepo. Tako da sasvim korektno je. Sad ovde negde u ovom delu je ranije, ovde čovjek vozi električni trotinet. I ovde po ovom novosadskom putu. Kućna radinost kafana, ako sam ja dobro pročitao. I dolazimo sad do ovog braće Crnomarković, PC Maltene. I sad moram da ispratim signalizaciju, znači i Novi Sad i Beograd se isključuje desno. Znači ja ću prvo pratiti naravno Beograd, pa onda Zagreb. Za Beograd proći ispod. Sad ćemo da vidimo. Evo, znači, levo će biti Beograd i vjerovatno ide ispod. Evo ga tamo odvajanje. Sve je lepo obeleženo na signalizaciji, moram da priznam. Jednostavno, ovaj pravac je prilično, mislim, pravac, ako skrećemo, prilično jednostavno odvajanje, uključujemo se sad
Dobanovačke petlje i onda ćemo se na samoj Dobanovačkoj petlji odvojiti desno ka Zagrebu. Vrlo jednostavno, dobro, mislim, petlja je stvarno dobro urađena. Ima na kolovozu, znači ova je ova linija bela, ova je urađena kao što je već zadnjih 10 godina praksa na autoputevima od onog farbe koja ima reljef, tako da kad se gumama pređe preko nje, onda se čuje onaj karakterističan zvuk. Sećam se, tu je bilo problema na početku dok nisu svi bili upoznati sa tom, da kažem, novom tehnologijom. I evo tabla koja nas obaveštava da se nalazimo na autoputu Miloš Veliki. U stvari da ćemo za 13 km stići na onaj deo odakle počinjemo autoput Miloš Veliki. Ljudi prvo nisu najbolje bili upoznati sa tim da se taj zvuk u stvari dobio od prelaskom guma preko te farbe, pa su neki mislili da imaju problem sa kolima, pa su čak i stajali da vidiš da nije nešto s kolima u pitanju, pa da evo sad sam prešao, nije se čuo ništa. Ovdje u ovoj desnoj traci nije baš najravnije, pa ću se vratiti u preticajnu. Petlja je to sad prilično elegantno rešila, nema šta. I prva sledeća petlja je petlja Dobanovci. Mislim, u stvari ovo je na neki način petlja Dobanovci, a prvo sledeće isključenje je za Dobanovce, pa sledeće za Šimanovce. I tu je i naplatna rampa. Thank you.
tako koristili, tako išli ako su imali, na primjer, potrebe iz Altine vidu za Pataju ili obrnuto do sada, pa su morali pa da prolaze kroz grad i tako dalje. Ovo je sada stvarno vrlo elegantno. Dobro, dragi prijatelji, veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovno.